Super, nije ljuta. Ovo je stvarno čokolada. Ovakvu papriku sam spremna celu da pojedem. Šta? To znači da sam ja dobio pravu papriku? To nije trebalo da se desi. Žalim, Zak, ali to je tako. Vidi, skoro sam je pojela. Topi se ustima. Kako možeš da se hvališ? Loše mi je i bez tebe. Zak, saberi se i pojedi više svoju papriku. Dobro, samo nemoj da vršiš pritisak na meni. Imam slabu psihiku. Ne mislite ću da se zažalim. Jedi. Već. Mamice, šta će sad da bude? Uopšte nije ljuto. Džabe sam se bojala. Gledaj, lako ću da pojedem sve. Nije valjda da paprika stvarno nije ljuta? Zak, pazi! Za svaki slučaj popit ću mleka. Ako šta, ono će mi pomoći da umanji ljutinu. To sasvim nije interesantno. Joj, šta se dešava? Moja usta počinju da gore. Super, ipak je upalilo. Možda da dodam još vatre. Zak, drži, hitno treba nešto da popiješ. Naprimer, tabasco. Hvala, Wendy. Izgleda da mi je lakše. Mada ne. Šta je to bilo? Šta si mi to dala? Ćao, Zak. Nadam se da ćemo se još vidjeti.